takva rekonstrukcija se radi jednom u 50 godina, možda, možda i nikad. I naša škola će uskoro zablistati, imaće puni sjaj i bit će možda jedna od najlepših u Srbiji. Što se tiče radova, radovi na glavnoj zgradi, toj našoj staroj školi, su skoro završeni i ostalo je samo hoblovanje parketa u učionicama i lakiranje. To će biti gotovo, trebalo bi da bude do 5. 6. februara. Zgrada će biti očišćena, unet će biti namešta i fizički će biti spremna za polazak dece u školu u drugom polugodištu. Što se tiče ostalih zgrada, ona novija prema Tijabarskoj crkvi je negde na 60% završenih radova, a fiskulturna sala zbog nemogućnosti iseljenja svog tog školskog nameštaja još uvek nije ni početa. To će se krenuti sada početkom februara kada iselimo stvari. Mi imamo dovoljan broj učionica u staroj školi, tako da će najverovatnije polazak u drugom polugodištu biti u staroj školi, međutim, ipak zbog bezbednosti dece pre svega ne mogu da garantujem da će to tako biti. Vidjet ćemo, imat ćemo savjet roditelja i mislim da je najpametnije da roditelji sami odluče. Naravno, ukoliko primetimo neke nepravilnosti i vidimo da zbog bezbednosti dece odložit ćemo možda to za 20 ili mesec dana.